dame, dobrodošli, idemo uživo. Ovo su bonus emisije. Sezona je završena prošlog utorka, što se mene tiče, ovo je onako za dušu. I večeras je zaista, videli ste, vesela ekipa, šarena, aktuelna, super ljudi, prijatelji ove emisije. Dame, veliki aplauz, Goca Tržan, Milica Todorović. Omladinac, pobednik Pinkovih zvezdica, Ljuba Stanković. Boki, Lexington Band, Dženan Band. Dženan Lončarević. Da, Dženan i Lončarević Band. Da, i jedan nepoznati čovek što sedi u ćošku pored stola. Samo znam se, zove Tomi. Say hi to Tomi. Tomislav mu je pravo. Tomislav. Ok, pitaću posle Tomija šta i kako. Prvo, smidu, jeste svi dobro, sve u redu? Da. Super, što i tebi. Menalno. Evo, Ljubo se prvi javlja. Imali smo već sa Ljubom, pitala ga je Milica. Ljubo, koji ti je to parfem? Šta si mi rekao? Ne, pitala si, je li to Tom Ford? Aha, je li to Tom Ford parfem? Šta si ti rekao? Nego koji je? Od Saše Kovačević. Tako. Tako je. Zdravo, Goca, sve ti... Pa znam te, bre. Nisam znao Saša Kovačević. Jesi ukrao od Saša Kovačević ili to? Ne, kaže da je dobio za rođendan. Saša Kovačević izbacio svoj parfem. Ne, nego? Saša Kovačević mu poklonio. On ti je poklonio parfem? Došao na moj rođendan sutra dan i onda mi je dao. A, si otvorio, brate, parfem. Mogu još nešto? Nije otvorio. Nije otvorio? Okej, dao ti je zatvoren, bar ben to mi jasno. Bravo. Odbranio si ga, svaka čast. Veliki pozdrav, Saša Kovačević. Jesu, to je moja zvezda. To je tvoja, šta je? Realno se ovo desilo sad. Ono, kao Leskovčanin, kako kažete na engleskom, kako se kaže otvoren? Open. A zatvoren? Zaklopen. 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 Ljubo, ti si evo svoje ubedljivo 70% glasova, to se odavno nije desilo. Od zadruge, čak više i od Kije si dobio. Čuti, bre, nemoj da spomin... Šta, pa ti ulaziš u zadrugu dva, to ćemo sad otkrivo večeras. Evo, da, da, kako ne. Aha, vidi. Imam ponud ovde koju ne možeš da odbiješ. Stvarno. Šta li se, Mevanda? Šta ćeš sad svojim da radiš? Koliko ti se promenio život? Pa, mnogo srećno, mnogo uzbuđeno, ali i mnogo tužno. Polomi mi prst. A što tužno? Možda nervoza. Zato što... Mnogo sam tužna što su se završile Pinkove zvezdice i mnogo mi je nedostaje žiri, mnogo mi je nedostaje ta scena, sve. Čuo sam da si čak i plakao. Da. Zato što ti je nedostajalo kad se završilo sve. Pa vidiš, sad moraš se vratiš malo u realan život, škola, problemi, žena, deca. Moram prvo u predškolsku. Režije, meseca. Ja prvo u predškolsku, pa onda... Adi, prvo u predškolsku. A hoćeš nešto da snimiš, neku pesmu, Gocu, okej, možeš samo bar zvonjavu da isključiš. Snimit ću. Lena, u emisiji sam čisto uključi televizor. Nemoj da gledaš u isključen. Da. Ljubo, ćeš snimiš neke pesme? Da, naravno snimit ću duet. Dobro. Sa mojom sestrom. Sa sestrom. Dobro. Ljubo, a znaš kako se kaže kada tri pevača snime jednu pesmu? Kada dva pevača snime, onda je dujet. A kako se zove kada tri pevača snime pesmu? A ja si ima. Što ušao? Možda ga učim dete. Tako je, znači trio se zove, da znaš. Da. Trio. Duet sa sestrom snimaš? Da. Odlično. Veli, gotova pesma ili to tek spremate? To ćemo već da uradimo. Dobro, odlično. Trebamo da... Da, odlično. Dobro, pevao si i kod Severine u novoj pesmi? Da, ona je prelepa... Ko? Pesma ili Severina? Severina. Dobro. I pesma je prelepa. Tako je, kaži mu. I kako ide tvoj tekst? Šta pevaš ti? Ajde, molim te, kako ono? Sve laž. Ide pojma, pojma nemam, baš te to ljubav, pojma nemam. Pojma, pojma nemam, baš te to ljubav, pojma nemam. Bravo, Ljubo, Ljubo. Bože. Goco, ti si bila u žiriju. Kako je bilo slušati Ljubu? Znaš što, on je zaista dete koje je potpuno neverovatno od prve sekunde kad je izašao na scenu. Znaš, kada ideš da je to tako neko malo dete, pa sad ti očekuješ da će biti nešto simpatično, slatko, lepo će on to da odradi. Mi ćemo svi da... I kad se gleda. I u jednom trenutku kada je čovjek, kada je pustio glas, ja sam stala, bila sam u fazonu... Realno, da. Pritom, on je baš mali, mali. On je vidi kakav je sitan. Čak i u odnosu na mene je mali. U stvari, Ljuba je jedini manji od mene u cijelo takvičenje. Nano Ljuba. On je Nano Ljuba.
I kad je pustio glas, ima taj izgrađen thriller, ima izgrađenu svoju interpretaciju, fantastičan. I bio opušten. Kakav styling vidi večeras, molim. Da, super. Ja najviše volim kad je ovako obučen. Imao je stalno neka odela, pa je stalno bio neki opasan ovaj mačer. Ona sam krenula od farbarice. Tako je, pa da. To tebi priliči, baš si faca. Dženan, jesi ti ovako lepo pevao kad si bio mali? Šta radiš? Jesam, nisam ovako lepo kao Ljuba. Sada ću se ja puštao tvoj snimak, tvoji početci. Da, ti si pustio i hvala ti na tome. Ali sam se i ja onako takmičio, tada nisu bili ovi ovakvi neki show programi. Tada je postao neki... Nego bili neki normal. Ne, normalni su ovi, normalni su baš iz ovog razloga što postoje takvi da... A ja smislim, pričaš za moj show programi. Ne, super. U redu, sve okej. Ne, a tvoje... A, da, moje za ovu... Ti si u stvari nasledio Minju Subotu, gde sam ja bio. Jel' tako? Pa da, i ti otkrivaš talent. Da, imam sam sličnu frizuru. Kao to, pre nego što stajem gel. A naočare? Naočare imam, ali malo drugačije. Da. Malo drugačije. Ja sam se pojavio u muzičkom toboganu neke te... Vidiš koje, to je bilo 88. godine. Da, svaka čast. E, ovo je samo početak, ja svašta i moram s Tomijem da pričam, moram sad naučiti da reči na engleskom brzo. Ali pre toga, hoćete opet otvoriti ovu divnu noć Ljuba i Dženan na live. Namestite se, molim vas, vas opa! Ajde! Polako, pre toga! On je vaš Dženan, Ljuba mi. Ljuba te razgolitio. Polako, namestite se. Idemo mi na sponzore dok se vas dvojica nameste. Ne još, znači Ljubo, zauzmite poziciju. Tijana, dobroveče, good evening. Good evening. Samo pre nego što počnemo sa sponzorima, Goci, ja bih smo želela nešto za... E da, imam jednu molbu. Da, jednu malu molbu. Imam jednu molbu. Naime, našim prijateljima je nestao mačar koji je pao pre 5 dana sa terase. Čekaj, otvori ovaj fotografiju, znači... Pa kao prepoznaće neko mačku. Pa nije bitno, brate. Toliko je lepa mačka, ne možeš da ne prepoznaš. Znači, lepa mačka. I molim vas, ako ste je videli negde gore u kraju, na Banovom brdu, blizu... Bilo šuma... Da, blizu... Visoka, blizu one crkve Svetog Đorđa, gradilišta Ada Mola. Hoćeš li se otvoriti... Sezame, otvori se. Pošto ovde nemamo Wi-Fi. Na što se odaziva mačka? Na mac? Mačar se odaziva na Sky. Lep je, veliki, sivo-beli mačar, ima upečatljive, plave oči. Evo, otvorila je on. Sibirska neva je u pitanju. Kamera neka, molim vas, reakcija. Dobro, hvala. Da. Da, javite u zgradu u... U redu s mojom ubicom. Da. Tako da, ogromna je stvarno mačka i ne mogu da je poznaje. Pitom je jako, ali vrlo uplašen, pošto je gospođica koja ga čuvala... dozvolila da pobegne i tako, i nije javila 5 dana. Pre 6 dana je mačka nestala. Viđan je tu u okolini, pa ako se... Dođite u tu visoku. 29a, je li tako? Evo, daj da čujem Milice nešto. Ja bi nešto humanitarno. Da se pošalje SMS sa sadržajem 19 na 30-30 za Uroša Karamandžić. Na tom broju 30-30 ima toliko... Ima toliko, da. Slobodno šaljite sve brojeve koje znate da 30-30. Tako je, da. Da. Znači, ja sam prestala da... Stalo me zovu da to kao ne... Mislim, prosto mi je strašno da bilo koga favorizujem, jer svima njima podjednako vrlo potrebna pomoć. Tako da, ako želite nešto da učinite dobro, svakako uđite na... Tako da čuješ pošalješ i peta. Tako je, da. Evo, krenemo sa našim sponsorima. Za naš studio, znate i sami, je zadužena Forma Ideale tokom cele sezone. Nadam se i sledeće. Tu su i kapi doktora Baha za život bez... stresa, tako je. Za goste večeras, život bez stresa, Bahove kapi, to ceo svet koristi. Na temu Bahove kapi. Jel afirmativan po Bahove kapi ili ne? Aj, ispričat ćeš mi na pauzi. Ne, mogu da koriste i trudnice i deca, znači, za sve stresne situacije, bilo šta, za emotivnu... To je homeopatski lek. Tako je, ravnotežu, samo na biljnoj bazi, apsolutno svi mogu da ga koriste, a efekti su fantastični. Stres, frka, letenje avionom, sad se ide na more. Sve vas čeka, imamo ceo paket spreman. Tu je i Revita osvežavajući napitak na prirodnoj bazi koji naši gosti će probati, a i vi obavezno, laki za pripremanje, ima različite ukuse. Tu su i čokolade Nelly sa velikim procentom kaka, ja mislim da je čak 70%. Da, belgijska... Tako je, belgijska čokolada, bio eliksir... To bi mogli sad. Evo, imamo ovde. Bio eliksir za... opet na prirodnoj bazi, tu su kapi, sirup i dermio krema.
To je Revita. Na bazi natočnog meča za imunitet, fantastična stvar. Ima i... Biolix, rekli smo, Globotel nova mreža, afrička šljiva. I gde si ti gledao futbal? Da, Astra Palas, da, u srcu Beograda, Vračar. To je fantastično mesto. Sad dok traje svjetsko prvenstvo, gledate futbal. Potpuna uživancija je više od toga. Tu je čak i hostel, tu je i automat bar. Znači, sve na jednom mestu. Bilo je puno koku, jer stvar je fantastično tamo. Više pogledajte na njihovom oficu. Zabranjeno za žene. Ne, naravno. Nije, možemo i mi. Čak i žvaki za mršavljenje. E, žvaki za mršavljenje. Jedna žvaka pre obroka. Ja se da to koristim. Koristiš? Svi kažu da su odlične. Fenomenalna je zato što, sad mislim, znaš, ima ovih koji su strašni, ja izmršam. Nije stvar u tome da ćete od toga da smršate, nego će vam se prosto smanjiti apetit, zato što se žvaće pola sata pre obroka. Bravo. To je to. I radi stvarno. Mnogo aktualnih stvari večeras, premijere, spotova, Boki. Da. Imaćemo i Đoganija, to je to, Dželan ima novu pesmu, sve je to, vrlo brzo, ali pre toga da čujemo dva fantastična vokala, ili pevaš i ti? Pevo ću ja sam, pevo ću. Dobro. Dželan i Ljuba u numeri? Sve je laž. Sve je laž. Opa. Okej. Budi daleko,
nerano si shvatio